Idemo opcije. Svi vidi plavu boju. Kaj se ovo muški jede i pomazano? Da, otvoriti Hrvatsku, zadovoljni klubi koji će sjeti. Ide dobar dan. Dobar dan. Idemo malo na plac, kupci svi ne vrkne. E, to, to. Idemo malo mrekuća. Mi smo došli na Dolac. Bog daj. Ne, ne, kad nisam na Dolcu, onda makar da tu kupim. E, tak je, bravo. Da, tak je, bravo. Jer je najbolje svi ne vrkne. Samo za vas. Jel ide posao? Ide, ide. Jel prodate kaj? Ide. Neka, neka. To je znači nikak. A, svaki ima. Dobro. Dobro. Bog, dečki. Poštovanje. Dobro, dečki. U Kopenhagen. Da, da, da. Gospodine Bandiću, možete nam se potpisati na loptu? Kako je? Ne, slavno. 12.15 je opet ima za radio praksu. Hvala vam lijepo. Hvala. Zagorje, tvoj se svi. Živine, sve to po pajcike. Dođi,